Slušali smo naše sugrađane i radili za njih. Uz pomoć gradske opštine Barajevo i grada Beograda dobili smo ovaj velelepni sportski objekat. Multifunkcionalan je, znači imamo za sportove košarku, odbojku, mali fudbal i rukomet. Znači jako, jako puno. Nadamo se da će ovo biti temelj za neke dalje ove uspehe. Nadamo se da će baš iz našeg sportskog centra Barajevo izaći vrhunski sportista koji će predstavljati našu zemlju na nekom međunarodnom takmičenju. Mislim da sve što grad Beograd radi je stvarno pun pogodak. Male pobede danas za bolje Barajevo sutra. Aleksandar Vučić, Barajevo sutra. Budućnost u tvojim rukama.